A ja sam član Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, tačnije zamenik člana od 2016. godine na predlog stalne konferencije, a to imenuje inače vlada Srbije. Pošto zamenici, u ovom slučaju ja, služe da zamene članove kad su oni odsutni, ja do sada nisam imao prilike da učestvujem ni u radu Kongresa, ni u radu ovih monitori komiteta, ovo mi je bio prvi put i kao što sam rekao, to je jedno redovno zasedanje tog monitori komiteta koji obrađuje teme pre svega vezane za pitanje lokalne demokratije u Evropi, priprema izveštaje za sam kongres, daje izveštaje monitoring misija za one zemlje gde je parlamentarna delegacija kongresa bila u toj zemlji i pravila izveštaje o lokalnoj demokratiji, daje izveštaje o izborima koji su pratili, na primjer, u nekoj zemlji kada se održavaju izbori, Savet Evrope prati te izbore, na primjer, Srbiju prati od 2004. godine, koliko sam video u njihovim izveštajima, daje preporuke, deklaracije i rešava ili otvara debate po pitanjima pojedinačnim za koje se neki ljudi, gradonačelnici, članovi komiteta, neki nosioci institucija obraćaju Savetu Evrope, takođe po pitanju lokalne demokratije.